Dom kulture Gračanica organizuje humanitarno-prodajnu izložbu radova sa Grnčarske radionice, koje će biti održane u petak 22. decembra u 16 časova. Izložba će imati humanitarni karakter, a novac prikupljen na izložbi biće uplaćen socijalnoj ustanovi Kuća za omladinu iz Gračanice. A praznici su prava prilika za humanitarni rad. Putem Vibera javlja nam se predstavnica humanitarne organizacije iz Pomoravlja, Marija Vasić. Marija, dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Recite nam najpre šta vaš rad podrazumeva, kome pomažete? Naš rad podrazumeva više, kako bih rekla, oblasti delovanja. Mi smo ove godine bili fokusirani na decu i mlade, tako da smo uspeli da pokrenemo jedan program za stipendiranje studenata i srednjoškolaca, da otvorimo jednu školicu košarke, obnovili smo park u našem selu, donirali opremu za kulturno-umetničko društvo u Vrbovcu, pomogli otvaranje vrtića u Osojanu, tako da je celokupno naše delovanje zapravo bilo usmereno ka deci i mladima, odnosno ka odrastanju i prosto motivaciji i načinu da zadržimo mlade ovde. A inače se kao humanitarna organizacija bavimo i pomaganjem socijalno ugroženih porodica, bavimo se i pomaganjem malih proizvođača, da osnažujemo njihova gazdinstva i da se trudimo da povećavamo njihovu prosto mogućnost da nešto sami rade. Tako da imamo širok spektar delovanja, a sada trenutno smo najviše fokusirani na praznične, odnosno božićne i novogodišnje akcije. Upravo tako, vreme nastupajućih praznika je i vreme darivanja. Kakve akcije imate u planu? Mi već 5 godina imamo svoju tradicionalnu božićnu akciju. U periodu od Božića do Srpske nove godine obilazimo različite sela na Kosovu, odnosno u Kosovskom Pomoravlju, u Metohiji i ovde kod nas. Tako da smo prošle godine bili u Osojanu, bili smo u Crkolezu, bili smo u Opraškama, to je bilo u okolini Osojana, i posetili naša sela ovde u Novom Brdu, u Kosovskoj Kamenici, u Vitini. Ove godine se takođe pripremamo za tu akciju i ono što je neki naš cilj je da posetimo ljude u njihovim domovima, da popričamo sa njima, da vidimo kako žive, šta je toj deci potrebno. Zahvaljujući toj akciji za paketiće, mi smo prošle godine uspeli da pronađemo nove stipendiste, otvorili smo i školicu košarke, baš zato što su nam sami roditelji ukazivali na to šta bi njihovoj deci bilo važno i potrebno da nekako njihovo odrastanje bude bolje i kvalitetnije. Tako da se i ove godine spremamo da obiđemo ta naša sela u Novom Brdu, u Osojanu sigurno, imat ćemo još i neka sela u našoj okolini, Vrbovac, Parteš, i nadamo se da ćemo uspeti da prikupimo što više tih božićnih poklona, da simbolično odemo kod dece sa poklonima, da ne idemo, što se kaže, praznih ruku, da ih obradujemo, da se igramo sa njima, da se družimo, jer mislimo da je i to vreme praznika neki period kada je zaista svima potrebno da se osete važnima, da se osete da neko misli na njih i da prosto budemo zajedno u nekom lepom raspoloženju i u ljubavi. Tako da je to cilj naše akcije i to nam je zaista onako uvek nešto najteže što radimo u toku godine, jer je ceo mesec posvećen deci i svemu onome što oni žele i što im je potrebno. Upravo tako, deca se najviše raduju praznicima. Koje su želje dece i šta ih najviše obraduje? Mogu da vam kažem da su dosadašnja naša iskustva takva da su deca zapravo vrlo skromna. Mi smo ih, recimo, prošle i pretprošle godine pre samih praznika pitali šta bi želeli da dobiju za Božić. I to su uvek bile zaista neke onako dečije željice, od nekih igračaka do, ne znam, sanki, šalova, kapa, čak su neki govorili i samo slatkiše i tako da je njima zapravo sam taj trenutak kad mi dođemo i kad provedemo vreme sa njima, to je njima najznačajnije i to oni najviše vole, mislim da se tome najviše raduju, naravno i poklonima, ali šta god da im odnesemo, oni su uvek
zahvalni i srećni, tako da eto ja pozivam ljude koji bi podržali ovu našu radosnu misiju da nam se priključe i da doniraju, da i ove godine to uspešno sprovedemo. A koliko su ljudi humani i koliko je zapravo bitno biti human? Pa, mi često u organizaciji ponavljamo, da kažem, tu neku našu motivacionu rečenicu vodilju, da biti human znači biti čovek, i to jeste tako. Ako mi nismo humani, ako ne razmišljamo ljudski, ako ne razmišljamo o drugima, onda zaista kakvi smo to ljudi. Tako da je to neka osnova u čoveku koja bi trebalo da postoji da bi čovek zaista bio čovek. I ljudi su humani, barem su to naše iskustva. Nama se stvarno javljaju ljudi iz različitih delova sveta i uopšte nije važno, da javljaju nam se i Srbi i stranci, tako da svako želi da se pridruži, da podrži neko dobro delo, neko dobro stvar, i to nas vrlo raduje i ohrabruje, i mi se trudimo da pronalazimo što više takvih ljudi kojima je potrebno eto neki mali vetar u leđa, neka mala podrška koja mnogo znači, jer na kraju krajeva svako od nas je nekad u toj situaciji u životu da mu je potrebno malo nečije podrške, neke makare tople reči, tako da eto mogu da kažem da ima mnogo ljudi koji su stvarno spremni da daju sebe na taj način. A kako oni kojima je pomoć potrebna mogu da dođu do vas? Mi smo vrlo često u obilasku ovih naših sela kada delimo već pomoć koju trenutno recimo prikupimo, pa na taj način i direktno nam ljudi prilaze, ali najčešće nas pronalaze preko društvenih mreža i javljaju se našoj organizaciji, pišu nam poruke, opisuju nam te svoje probleme, i onda mi u skladu sa mogućnostima se odazivamo. Mi zaista želimo da odgovorimo na sve pozive, ali nekad nemamo dovoljno ni kapaciteta ni vremena, pa može da se desi da pojedini ljudi možda i malo duže čekaju, ali sasvim sigurno ono što je u našoj moći mi stvarno uvek uradimo i izađemo u susret, tako da je možda najefikasnije to javljanje preko društvenih mreža, preko nekog kontakta, poznanstva. Eto, naše sredine su male, obično se svi poznajemo, tako da do sada to nije bio problem. Obično kome smo potrebni, on dođe do nas. Rekli ste da pomažete i mladima da se školuju. Koja je procedura i kome su stipendije namenjene? Stipendije su namenjene studentima sa Kosova i Metohije i učenicima koji se školuju van mesta stanovanja, znači koji imaju troškove učeničkog doma, prevoza i slično. Procedura je jednostavna. Oni se nama jave i dobiju prijavni formular gde ostave svoje podatke, gde su, znači, potrebni su nam podaci o obrazovanju, prosečnoj oceni, potrebno nam je otprilike da znamo kakva je materijalna situacija u porodici, i zapravo mi pravimo neku svoju internu rang listu gde uvek dajemo prioritet dobrim đacima, ali opet i porodicama kojima je malo više potrebno te materijalne podrške, pa eto, pronalazimo neki balans između ta dva kriterijuma, i onda naravno nalazimo i donatore. I obično se jedan donator vezuje za jednog stipendistu i on uplaćuje tu sumu za, ne znam, 6 meseci ili godinu dana, koliko je već naš dogovor, i onda mi po 100 evra mesečno svakog meseca uplaćujemo stipendisti kao svoju obavezu, tako da je to vrlo jednostavan način funkcionisanja. Mi smo tu da posredujemo između donatora i stipendiste, da pronalazimo stipendiste, vrlo često ih upoznajemo sa donatorima, zato što se dešava da su to ljudi koji bi eto tim mladim ljudima mogli da pomognu i savjetodavno, da im neku poslovnu praksu ponude, neki predlog u tom profesionalnom smislu daju. Tako da eto, mi smo stvarno ponosni što smo uspeli da čak 20 mladih ljudi pomognemo na taj način ove godine, i nadamo se da će to u sledećoj biti i više, i ljudi su vrlo dobro reagovali na taj projekat. Kako ste došli na ideju da pokrenete ovaj projekat? Pa eto, taj projekat stipendiranja zapravo je
proizišao iz ove naše božićne akcije za paketiće, jer smo mi, date, obilazeći prošle godine i preprošle i one tamo godine, obilazeći porodice koje ovde žive, uvek razgovarali sa roditeljima šta bi to bilo potrebno, šta bi to bilo najhitnije uraditi za decu, i oni su uvek govorili: pomozite nam da ih školujemo, skupo je školovati ih, treba nam za prevoz, treba nam za dom, treba nam za knjige. I stalno smo nekako razmišljali u tom pravcu kako bismo mogli da nekako te stipendije damo deci, ali da to bude stvarno dugoročno, da mi možemo da garantujemo da će to biti sigurno. I eto, Bogu hvala, ove godine su se stvorile mogućnosti za to. Nama je da počnemo projekat pomogao naš prijatelj koji živi u Americi, Luka. On je sam stipendirao prvih četvoro i onda je to privuklo ostale donatore i ljude, i zaista sada ima mnogo ljudi koji se javlja i za koje je to nešto novo i nešto drugačije, odnosno drugačija vrsta pomoći za mlade. I mislim da ne postoji osoba koja je rekla da nešto loše o tom programu. Svi su oduševljeni i kažu da treba podržati. Kada sumirate rezultate, kakva je godina iza vas? Pa eto, ne znam kako, možda je malo neskromno da to ja kažem, ali smo mi zaista zahvalni prvenstveno Bogu i zadovoljni smo ovom godinom za nama. Mi smo eto uspeli da u ovoj godini uradimo više nego svih proteklih godina možda zajedno, i što je valjda i normalno, jer već kao organizacija rastemo i želimo da taj naš rad bude što bolji. I eto, samo bismo hteli da i u sledećoj godini taj naš neki rast bude isti kao u ovoj, pa da ostanemo i da isto nije loše, tako da zaista pomoći jednog mladog čoveka valjda je velika stvar, a mi smo uspeli zaista mnogo mladih ljudi da pomognemo ove godine, i stvarno smo zahvalni svima koji su bili uključeni i pružili nam podršku u tome, jer smatramo da je to jednostavno budućnost i ključ budućnosti bilo kog društva i bilo kog dela sveta. Sproveli ste dosta akcija, na koju ste posebno ponosni? Posebno smo ponosni na našu letnju školicu u Bratilovcu. To je nešto što se takođe izdešavalo ove godine, odnosno ovog leta. I u okviru te školice smo okupili decu koja žive u udaljenim planinskim selima, koja zapravo žive vrlo usamljeno, jer je vrlo mali broj stanovnika u tim mestima, i deca koja nemaju društva, nemaju baš ni adekvatno obrazovanje. Mi smo uspeli da ih organizujemo u jednu školicu, da im dovedemo nastavnike i učitelje koji će malo sa njima raditi neke osnovne stvari što se tiče programa školskog, ali pre svega da se oni igraju i druže. Malo smo im pokazali našu okolinu, prošetali ih do Draganca, do Gračanice, i eto, posvetili im jednostavno vreme i pažnju, što je njima mnogo značilo, što se odmah na njima videlo koliko im je zapravo bilo potrebno i važno za njihovu socijalizaciju i za njihovo odrastanje. I ja se stvarno nadam da ćemo sledeće godine uspeti da okupimo još više dece u toj školici, da će to postati jedna tradicionalna akcija, jer je izuzetno potrebna i važna, jer je mnogo dece koja ovde u našem kraju žive zaista nekako izolovano, malo usamljeno, i koje je potrebno da se druže, koje je potrebno da budu sa svojim vršnjacima. Pored toga, kakvi su vam još planovi za naredni period? Eto, kažem, u narednom periodu planiramo da sprovedemo tu božićnu akciju, da provedemo i mi praznike, što se kaže, u zdravlju i u radosti, pa ćemo videti od januara i februara nastavljamo sa svim našim stalnim projektima o kojima sam govorila, i bit će tu i novih stvari, možda neke dečije manifestacije i ponovo novi sadržaj za decu, nadamo se i nekoj novoj školici sporta. Vrlo nam je važno da pokrenemo sport, da pokrenemo kulturu i da pokrenemo sadržaje za mlade. To je nešto na čemu ćemo definitivno raditi u narednom periodu. Čuli smo, a imali smo priliku i da vidimo vaš humanitarni rad. Kako ste došli na ideju da osnujete humanitarnu organizaciju?
Došli smo na ideju tako što jednostavno mi živimo ovdje, mi znamo kakve su ovdje prilike i okolnosti sa čime se sve ljudi suočavaju i znamo šta je potrebno. Naš humanitarni rad nije usko vezan samo za tu materijalnu pomoć porodicama, već uopšte za neki kvalitet života koji je zaista kod nas vrlo skroman i ta ponuda je onako na nekom možda i osnovnom nivou, možda i ispod njega. Mi kao ljudi koji smo završili fakultete i te neke svoje obaveze nismo završavali, hteli smo da uradimo nešto za ovaj kraj gdje mi živimo, odakle smo i potekli. Tako da je to bila neka naša motivacija da možda sve ono što je nama u odrastanju falilo i što čega smo bili željni, da je to možda omogućimo i pružimo deci koje ovdje danas odrastaju i da im na taj način damo primjer da se i oni sutra dan okrenu za svojim rodnim krajem i da učine neko dobro delo. Hvala vam puno što ste izdvojili vremena i što ste se uključili u naš jutarnji program. Mi vam želimo puno uspeha u daljem radu. Hvala također i sretni praznici. Hvala također i vama. To Marija iz humanitarne organizacije iz Pomoravlja.